Namjerno smo nazvali ovaj koncert Nasledstvo, zato što prvenstveno smo mislili na naše prece i da pokažemo veliko poštovanje prema našim precima i prema muzičarima koji su u 20. veku, odnosno dan danas, sviraju u Subotici i šire. Na repertoaru, naravno, imat ćemo subotičke kompozitore od Astora Piazzolu, kompozicije i još mnogo toga, i jedna kompozicija će biti svetska premijera, koju smo sa mojim dragim Mihajlom mi napravili. Mi bismo to predstavili kako je to nekad zvučilo i bilo bi lepo zbog kulture da vide šta je to cimbalo, kako to zvuči sa violinom u duo. To je čast mi je što, i iskušenje što mi je žiga pala na letos to pričali smo, sveli smo se i onda mi je on to tako kaže da li bi ja to prihvatio da napravimo jedan zajednički koncert, solistički, i ja se ovako razmišljam, kažem pa to mi je iskušenje lepo i kažem ajde da probamo i ja mislim da će to biti uspešno. Također imat ćemo više koncerata u ovom lepom mesecu, u decembru, i očekujemo naše prijatelje, goste, fanove i tako dalje.